Zdravo svima, nadam se da ste se odmorili na pauzi, ova prethodna je bila malo duža. U ovom trenutku bih volila da najavim našeg sledećeg govornika. U pitanju je Branislava Gajić-Stanojević, osnivač i suvlasnik Infostud grupe, ali pre svega jedna ozbiljna žena zmaj. Tako da, hajde, pozdravimo aplauzom. Brano, izvoli. Hvala i čao svima. Evo ga. Ja sam ovde dakle danas ispred Infosud grupe. Sada smo grupa, nekad smo bili mnogo, mnogo mali, bili smo ekipa studenata, ekipa entuzijasta. I to je sad neka priča koju bih kratko da vam ispričam, kako da se od neke nule, zaista nule kada radite sa svojih 10 prstiju, dođe do nečega malo većeg. I ovo je biznis priča, ovo je preduzetnička priča, ja nisam IT-evac, ali sam se snašla u ovom svetu. Ćemo? Nećemo? Može mala pomoć ovde? Tu smo. Dakle, ovo je ukratko o čemu ćemo da pričamo. A suštinski, sve je počelo nekada, nekada davno. Sada zamislite da sam ovo ja na slici, naravno nisam, ali otprilike ovako nekako izgleda moje sećanje kad sam bila stvarno, stvarno mala, samo što, jel da nisu onda postojala fancy sedišta za, za klince, niti pojas nazad i slično, to su neke dobre inovacije. U principu ja se tačno sećam jedne ovakve scene i jedne ovakve misli dok se vozim na zadnjem sedištu, jel da, sa mojim roditeljima u Subotici i skrećemo jedan ćošak ulicu Đure Đakovića gde kasnije ću ići u srednju ekonomsku školu. I tačno se sećam jedne moje misli koja kaže, kada porastem, napravit ću nešto veliko. I ta misao je jako, jako dugo ostala sa nama, sa mnom, mislim i dan danas je sa nama, samo što tada naravno nisam imala pojma šta ću da napravim, Infostud nije bio u mislima, internet nije bio nigde blizu misli ljudi u Srbiji, ali jednostavno to je nešto što me potpuno držalo ceo život. Kasnije se tu onda upleo još ovaj tu lik, ono sam ja tamo, jel da ona manja, a ovo je moj brat Branimir, koji je isto imao taj preduzetnički duh, radio u bankarstvu dugo i tako dalje. U principu mi smo još kao studenti počeli dosta putujemo po inostranstvu, prijavljivali se, dobijali stipendije, onako malo smo nekde proširili vidike oko toga šta se dešava u svetu i šta bi to moglo možda da se prenese kod nas. Uglavnom, moj brat je u politici, tad se to čitalo, pronašao jedan članak o nekom sajtu u sad se već i ne sjećam da li beše Amerika ili Velika Britanija, koji je postavio online informacije o svim fakultetima, univerzitetskim programima i tako dalje i tako bliže. I onda je njemu tu sinulo, pa čekaj, što to ne bismo napravili u Srbiji. Ja sam tad bila završala srednju školu, on je već prošao studije, znači to je nekako bila nama aktuelna tema. U to vreme fakulteti u Srbiji apsolutno nisu imali prezentacije. Apsolutno nisu imali svoje sajtove, neki su imali mail. I tu je krenula ta priča nekako od te studentske priče i otud ime Infostud, informacije za studente. Što je kasnije postao brand mnogo širi od toga, zapravo smo iz tog biznisa izašli, ali brand je ostao. Uglavnom, on je smislio tu priču, krenuo je to da radi sa još par prijatelja i jako brzo je da je ono krenuo meni da uvalja, mogla biti ovo, mogla biti ono, ajde uradio je malo lepše, letke vam, tako da. Ja sam bila za, hoću, sve radim i tako dalje. I onda sam skontam, čekaj bre, ti me koristiš kao besplatnu radnu snagu. Onako, aha, to nećemo tako. I hoću ja svoj deo. I uglavnom, ja tu jako brzo uđem u priču i krenulo je dalje da se razvija. Suštinski to je bio neki kraj 99. početak 2000. godine. Ja sam imala 20 godina tada. To je bilo vreme u kojem je 17% ljudi u Srbiji koristilo internet. Znači, mi smo od te 2000. do 2007. u Subotici radili bez ADSL-a.
Znači, snalazili smo se za internet, kačili smo neke satelite, vamo tamo, kačili se na kablovski internet, šta je već tada bilo moguće. To je bilo vreme kada digitalno tržište nije postojalo, jednostavno. Želim malo to da vam pokažem, jer znam da neki toga nisu svesni i možda je čisto onako malo zanimljivo. To je bilo vreme kada mi odemo kod klijenata, pokušavamo nešto da im prodamo, njima se svidi, ok, imamo mi tu neke posete, neke ljude i tako dalje. I onda sledi pitanje, ok, super sve to, a kad ćete vi da štampate taj baner? Ok, ajmo, idemo unazad i ponovo priča. Ali, zahvaljujući svemu tome, mi smo realno izgradili digitalno tržište zapošljavanja. Ono je bilo u novinama tada. Mi smo autodilere prebacili online. Autodileri nisu baš neki ljudi koji sami od sebe hrle u inovacije. Sada to radimo sa osiguranjem. I jednostavno to je jedna jako zanimljiva, iscrpna priča. Kako je to izgledalo? Ovo je naša prva kancelarija 2005. Kao što vidite, mi smo prilično svi tu klinci. Kao što vidite, ovi monitori su izgledali ovako. Od ove neke ekipe, znači to je neka ekipa iz prvih kancelarija, da kažemo, sad će bolje, da li vidite ovaj pokazivač? Ja ga ne vidim. Ne? Dobro, nema veze. Ovaj lik ovde je Dimitrije, on je sada u Hip Space-u, neke ga možda znaju. Tada je bio sa nama. Ovo je moj partner Stefan, on je i dalje naravno u Infostudu, ono tamo desu sam skroz ja. Ovaj ovde momak je sada vlasnik jakog lokalnog portala Subotica.com sa kojim sarađujemo. Ova ovde devojka je 16 godina bila u Infostudu, izgradila HR sa nama i onda je odlučila da na jedan drugačiji način krene da pomaže ljudima i postala homeopata. Ova devojka ovde je počela tako što je kucala oglase za posao i ona godinama već vodi naš najveći biznis, a to je poslovi Infostud.com. Tako da, kao što vidite, sve te priče iz nekog početka su isplivale u neke dobre priče, bilo dugoročno u Infostudu, bilo negde u nekim drugim vodama. Kako je to još izgledalo? Evo ovako, sa faksom. Ovo je bila obavezna oprema. Znači, ponude se nisu slale mailom, jer nije imao ko da ga primi. Faks je bila osnovna stvar na mom stolu. Pivo je bila osnovna stvar na mom stolu. Ovo je bio prvi laptop u Infostudu. Ja sam bila srećna ko mali majmun kada smo ga kupili, jer dotle sam ja živjela na relaciji Subotica-Beograd, ja sam studirala u Beogradu, živjela sam ovde 12 godina, ali kako je onda Infostud krenuo da se razvija, putovala sam pa na nedeljnom, dvonedeljnom nivou tamo vamo. U to vreme, jel da, ja sam morala da snimam na disketu sve fajlove sa desktopa koje će mi trebati kada idem iz Beograda za Suboticu, pa to nosim u Suboticu i onda radim na tim fajlovima, pa ih opet snimim na disketu, pa se vratim za Beograd. Znači, zapošizeti. I onda kada smo kupili laptop, život je počeo da se menja. Život je počeo da se menja kada smo zaposlili prvog programera. Što ja znam da je sad možda malo ovako zvuči, molim, kako ste radili bez programera. Ali da, mi smo imali u početku samo webmastera, to se tad tako zvalo. I mi smo kucali, ja lično, kucala sam one mailing liste sa novim oglasima za posao i slala tamo nekoj, jel da, listi iz Excel fajla koju izvučem i iskucam lično koje su sve novi oglasi za posao u poslednjih nedelju dana. I onda je došao programer i isprogramirao to. I to je bila revolucija. Uglavnom, to su stvarno početci, ali mislim da vam pokazuju kako možete da se snađete u nečemu što ne postoji, što gradite sami i pojma nemate šta da radite. Jer u Srbiji to tada nije radio niko drugi. I mi smo morali da izmislimo na neki način kako se to radi. Gledali smo malo iz inostranstva i slično, ali da vas podsjetim, svet nije bio toliko povezan u ono vreme. Nisi otišao na YouTube i pogledao sve tutoriale kako se nešto radi i kako to rade u Apple-u i ovom i onamo. Malo je drugačije funkcionisalo. Evo još jedan primjer, evo, papiri, puno papira. Ovako su izgledale naše ponude za oglašavanje. Oštampaš, heftaš, šalješ faksom, šalješ poštom i tako dalje. I evo na primjer, novine. Vidite? Jer u to vreme kad smo počeli recimo sa biznisom poslovi,
Naš glavni izvor toga ko se uopšte oglašao, ko zapošljava su bile novine. I kancelarija je bila puna toga. I kao što vidite, mislim, to je bio čisti bootstrapping. Mi nismo znali za drugo. Znači, VC nije postojao tada. Verovatno je postojao u Americi, ali u Srbiji nije postojao. Tako da to je bila priča u kojoj smo morali da se snađemo, ali u kojoj su se jako profilisali partneri vremenom. Jer tu postoji entuzijazam, postoji želja, ajmo i tako dalje, ali pare, ne, nisu postojale. Mi smo što više finansirali iz svog džepa i tako dalje, da su došli neki prvi zaposleni pa su tu postojale neke male plate. Ali da budemo realni, svi oni tamo s prve slike, uključujući mene, su živjeli sa mamom i sa tatom u to vreme. Tako da sasvim jedna drugačija priča. Vremenom neki su verovali u to, vremenom neki nisu verovali u to pa su izašli iz te priče. Neki su dobili prosto bolje ponude jer svi smo mi bili talentovana mlada ekipa i jednostavno dobiješ dobru ponudu, ideš dalje i sve je to normalno. Ali ko je istrajao, istrajali smo nas troje. Dakle, moj brat, Stefan Salom, naš partner i ja. I mi smo trenutno vlasnička i osnivačka ekipa, imamo manjinskog suvlasnika Alma Mediju, to je medijska korporacija iz Finske koja drži 25% Infostud grupe. I u principu od cele one početne priče došli smo do ovoga. Ovo su naši biznisi sada. Znači, mi smo firma koja razvija svoje proizvode, plasira ih na tržište, razvija tržište. U tom smislu smo mnogo više od samo IT priče, mnogo više smo product priča i biznis priča. Imamo znači, biznise koji su listing classifieds, imamo biznise koji su e-commerce u oblasti zapošljavanja, u oblasti automobilizma, u oblasti nekretnina, u oblasti osiguranja. To su nam trenutno neke grane kojima se bavimo. Verovatno najpoznatiji brendovi su vam poslao Infostud, polovni automobili. Tu su u nekretninama 4 zidara, su osiguranik i ajde sada da ne čitam sve redom. Na svemu ovome radi neki 230 do 250 ljudi koji su prvenstveno u Subotici. Ja iskreno sad više ne brojim jer 230-250 postaje manje više sve jedno. I ono na što sam ja stvarno ponosna jeste što većina ovih ljudi su u Subotici. Čuli ste da sam ja živjela u Beogradu, volim Beograd, obožavam ga, sve je to super. Ali mislim da je jednostavno zdravo za svaku zemlju, pa i za Srbiju, da postoji jednostavno neka ekonomska decentralizacija moći, odnosno decentralizacija ekonomske moći i da postoji više mesta od jednog ili dva u zemlji gde želite da živite i gde je dobro živjeti. I u tom smislu, ono vreme kad smo mi počinjali, jel da, kad svet nije bio toliko online povezan, a i na kraju krajeva naši klijenti dan danas žele sastanke uživo u velikoj meri, jer ljudi su ljudi. Bilo je teško uspeti u Subotici, ali naše opredeljenje je bilo da idemo sa tom pričom i mi trenutno jako pomažemo razvoj tog grada u domenu koji je do nas. Šta je bilo potrebno sve da stignemo od one početne priče do ove priče? Mislim, uvek ima ta pitanja, da ova veština, ona veština i tako dalje. Ali kao što i znate, sami veštine se uče. Na kraju nekako potrebno je da kako se svet menja, kako se tvoj biznis menja, kako se ljudi menjaju, jer i generacije se menjaju. Naši zaposleni sada nisu ista ona generacija kao zaposleni od pre 20 godina, ne razmišljaju na isti način, nemaju iste prohteve, sve se to menja. Na kraju se svede da budeš posvećen, da brzo učiš i da se snalaziš u nepoznatom. Jer ako se snalaziš u nepoznatom, onda nemaš strah. Skočiš, rizikuješ, ideš. Ako brzo učiš, pa, skontat ćeš šta ti je potrebno, otprilike tu. A bez posvećenosti, na kraju, mislim, u celoj toj priči nema ništa. I suma sumara, šta bi ja rekla na šta se svodi kada pređeš taj put od malog do nečeg mnogo većeg, upravljanje promenama. Čista biznis stvar. Ima jedna jako simpatična knjiga na tu temu o pingvinima. Priča je o pingvinima, knjiga se zove Ledeni breg nam se topi. Gde je jedan pingvin primetio da im se ledeni breg topi, a niko drugi mu ne veruje. I niko drugi nije spreman da se menja i preseli na drugi breg ili uradi šta god drugo da je potrebno. Ako ste možda u situaciji da vas čekaju promjene, da ćete proći kroz neke promjene. To je recimo jedna ovako knjižica, skroz simpatična, da malo vam otvori oči.
ali na kraju krajeva vraćamo se opet na nešto što su čisto floskule, treba da budemo otvoreni, spremni na promene, bla, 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 bla. Ali upravljanja promena nema bez spremnosti na lične promene. Jer Infostud, kakav sam ja znala pre 21 godinu, apsolutno nije Infostud sada. Ja nisam ona osoba koja sam bila tada. U osnovi neke osnovne stvari jesam, ali ne mogu biti. Ako hoću da vodim firmu od 230 ljudi i kad vodim firmu od 15 ljudi, to su sasvim različite priče. I čovek mora da se menja. Koje su to, recimo, faze najkrupnije kroz koje smo mi prošli? Naravno, ima tu mnogo manjih faza, ali grubo, to je ta prva studentska faza, garaža, kako se danas zove, i slično. Mislim da sam vam to već malo objasnila. Onda je krenula profesionalizacija i širenje poslovanja. Znači, tu je bilo potrebno puno posvećivanje osnivača. Ja sam tada dala otkaz u prethodnoj firmi, završila faks, prešla kompletno u Infostud. Te godine poseta našim sajtovima skočila 5 puta. Vrlo, vrlo jasno. Onda smo krenuli tu da ulazimo u nove biznise. 2008. smo kupili sajt polovniautomobili.com, koji je bio mali sajt koji imao jednog osnivača, imao ograničeni kapacitet širenja. Polovniautomobili.com sada imaju 22 miliona poseta mesečno, tako nešto. Možda i više, ali toliko imaju sigurno. Krenuli smo da gradimo srednji menadžment, jer jednostavno kada tim krene da raste preko 20, 15, moraš da pustiš ljude. Meni to lično tada bio izazov. Ja sam vodila sve sama, ajde, znaš, možeš ti to, I on se skontao da dam nekome da nešto radi i on to uradi super, a meni lakše. Okej, okay. Ima tu nešto. Inače, tu nas je zastrefila i ona velika ekonomska kriza 2009. godine, to je možda neka podfaza. I evo, došla nam druga kriza, tako da, evo, jako je zanimljivo kako u 20 godina mi prolazimo dve velike krize. A 20 godina za nivo života jedne ozbiljne kompanije uopšte nije puno. Zatim je sredilo partnerstvo prvo sa Daily Mailom, znači te neke 2008. da, mislim da se to desilo. Mi smo u to vreme dobijali jako puno ponuda za akvizicije, za partnerstva i slično. Sve smo slušali, sa svima smo pričali, nikoga nismo prihvatili osim Daily Mail, gde nam se svidela ekipa, svideli su nam se ljudi, svidelo nam se što imaju dugoročnu viziju koja je odgovarala našoj viziji. Nas nisu interesovali investicioni fondovi, jer su uglavnom imali priču poguramo, izvučemo profit, izađemo napolje. A mi smo hteli da gradimo biznis koji će dugoročno da bude tu. Daily Mail bi imao sličnu viziju kao našu i tu smo ušli u partnerstvo. I glavni razlog jeste bio da uđemo u znanje koje su oni imali u inostranim tržištima. Jer oni su imali biznise u Engleskoj, u Slovačkoj, u Češkoj i tako dalje. I jednom mi smo dobili sagovornika. Jer tada, 2008. jako nam je falio. Infostud je tada već bio, ajde, jak biznis. Ali nismo imali s kim da pričamo. I morali smo da krenemo napolje. I to je bio naš razlog zašto smo ušli u partnerstvo. Realno tu nije bilo nikakve kapitalizacije i slično. Znači sve što je Infostud ikada izgradio, zaradio i slično je bilo isključivo iz naših sopstvenih resursa i prihoda. Kasnije je Daily Mail izašao kompletno iz digitalnih biznisa u Evropi, mislim u celom svetu, prešao u BI i onda taj deo preuzela Alma Media. Posle toga, četvrta i trenutno nama najvažnija faza jeste formiranje grupe i decentralizacija biznisa. Jer kad pogledate onu sliku biznisa od pre par slajdova, tu ima različitih stvari. Internet prodaje guma i poslovi, da, su digitalni biznisi, ok, ali realno veze s vezom jedno s drugim nemaju. Ovo je e-commerce, ovo je classifieds, jedna vrsta tržišta, druga vrsta klijenata, način kako se vode ti biznisi su potpuno različiti, na primjer. I mi smo tu jedno vreme dosta držali sve tako centralizovano, i Brajmir, Stefan i ja smo vodili sve priče, imali smo mi tu neke ljude koji vode biznise, ali skontali smo da dolazimo u nešto što može da preraste u birokratizaciju, nešto što može da uspori sistem dugoročno, nešto što apsolutno nije dobro ni za nas lično, ni za biznis. Jer ako sve odluke moraju da dolaze, sve strateške odluke moraju da dolaze do
do vrha, sistem je spor. Drugo, mi nismo eksperti za sve. Sve ja znam o gumama i koliko me interesuju. Čak sam jedno vreme vodila pa sam morala nešto da naučim, znam šta je Hankook i tako dalje. Ali, suštinski, to nije moja strast. Ima kome jeste. Drugo, ja sam u početnim fazama radila sve što se moglo raditi u firmi. Osim što nikad nisam programirala, to ne znam, i nisam vodila računovodstvo, što bih i znala, ali nisam. Ali vremenom dođeš do toga da ne možeš. Mi sad razvijamo rad sa podacima. To treba da vodi neko ko je dobar u tome. I onda smo rekli, ok, ajde da promenimo priču, ajde da decentralizujemo biznise, svi su dobili svoje resurse, svi su dobili svoj management, daš im odgovornost, ali daš im i slobodu. I tako se formirala grupa koja zapravo opslužuje svoje biznise sa onim centralnim nekim stvarima, resursima i strateškom pričom koja je potrebna. To je ubrzalo sistem, to je olakšalo ljudima da rastu i to je olakšalo i celoj grupi da raste, jer možeš jednostavno, kad si decentralizovan, jedan deo točka, jedan točkić može da ispadne bez da se raspadne cijela grupa, a može da uđe i novi točkić i da ga samo pustiš u sistem. Krenuli smo da kupujemo znanje, da uvodimo konsultante, da uvodimo ljude koji su jaki, umjesto stalno da ih gradimo iznutra. Mi jako puno ljudi gradimo, pogotovo u Subotici koje je manje tržište u smislu radne snage. Moraš da gradiš ljude. Nisu postojali fakulteti do skoro, jel da, koji su se bavili time. I ulazimo jako puno u investicije i partnerstva. Zato što imamo tu logiku da ne moramo, u nekim core biznisima mi moramo da držimo glavnu reč i da imamo kontrolni paket. U nekim ne moramo. Neko drugi će to voditi, nekom drugom je to core biznis i mi smo raspoloženi za partnerstva. I tu, znate onu izreku kada idete sami, idete brže, kada idete s nekim, stignete, jel da dalje. U investicijama i partnerstvima nekada možete da imate jedno i drugo, i brzinu i da stignete dalje, zahvaljujući tome, samo ako dobro odaberete partnere. Podelila bih sad čisto par vodilja koje su meni bile bitne u tim fazama profesionalizacije i kasnije decentralizacije, pošto se vi možda nalazite u sasvim različitim sada fazama, ne znam koje su vaše potrebe. Tada kada sam ja, jel da, se potpuno posvetila infostudu, ja iskreno nisam imala znanje da to vodim. Ja nisam imala znanje za celu tu management priču koja je trebala da se desi. Morala sam da se snalazim u hodu. Ovo je jako, jako korisna stvar. Ovo su Adigesovi životni ciklusi preduzeća. Ako ste negde ovde, jako je korisno da znate šta vas čeka negde ovde. Čitajte unapred. Ovo su osnove biznisa, nikakva nuklearna fizika. Ali bolje da se pripremate ranije. Zahvaljujući ovome, ja sam uspela da se pripremam i da učim u hodu. Druga stvar koja me jako vodila i gurnula u tu priču da gradim ljude je bilo ovo. Jer sam se u nekom trenutku posle par sagorevanja ličnih onako zapitala, čoveče, hoću ja moći ovako. Drugo, da li želim ovako ceo život? Pa ne baš. Znači, bilo bi dobro da može neko da me zameni u nekom trenutku. Bilo da je to da ja hoću da ode na godišnji odmor, bilo da želim porodicu, bilo da želim nekad exit, nešto, šta god, bilo da hoću napravim neki drugi biznis. Ja sad imam porodicu sa troje dece. Imam sjajnog muža koji mi omogućava da sve to imam. Ali ova filozofija je bila neophodna da bih ja to sve mogla da imam. U onoj fazi decentralizacije smo imali sasvim drugačije vodilje. I ovdje recimo jako puno uticao na nas Richard Branson, koga svi sigurno znate, i način njegovog širenja u potpuno divergentne različite biznise. Doduše, on je izabrao da sve to radi pod brendom Virgin, ali dobro, to je sad jedna tematika brenda potpuno nebitna ovdje. U principu, gledajući njega, mi smo se odlučili da idemo u tom pravcu decentralizacije kako bismo prosto omogućili sebi da se širimo. Tako da njegove knjige, njegova biografija, autobiografija, Like a Virgin, slično, mislim da su isto jako korisna literatura. I još jedna jako korisna knjiga, meni barem, je bila ova From Good to Great. Sam dobila preporuku iz Irske od jednog konsultanta za nju i jako sam zahvalna. Jedan deo filozofije koji je meni bio koristan iz te priče je baš ovo. Znači, većina velikih lidera ne počnu kao veliki lideri.
ali izrastu u velike ridere. Znači, da li ste vi spremni da radite ono što je potrebno da biste skalirali, jel da proširili svoje kapacitete kao lidera, da biste ispunili ono što vaša firma sada traži pre vas. Uspesi od pred 5 godina su stavka na papiru, oni su istorija. Svakoj firmi trebaju uspesi sada, u drugačijim okolnostima, sa drugačijim ciljevima i sa drugačijim ljudima. Ali druga jedna jako važna stvar koju sam ja naučila iz ove knjige puno uticala na mene jeste da veliki lideri obično nisu zvezde. Lideri koji utroše jako puno vremena, energije na to da postanu zvezde, ne grade trajne sisteme, oni grade sebe. Grade firme koje su zasnovane na njihovoj ličnoj genijalnosti ili genijalnosti nekolicine ljudi. Ja to iskreno ne želim za Infostud. Ja bih volila da Infostud traje mnogo, mnogo duže. Naravno da cenim sebe. Ali sam svesna da u jednom trenutku ja iz kojeg razloga neću biti u Infostudu. Ja želim da to bude sistem koji može da živi sam. I to je nešto što se nama sada dešava, iako je onako malo teška stvar, ali jako lepa stvar, kao kad puštate svoju decu da odrastu, tako i firma odrasta. Moja firma živi jedan život koji ide mimo mene, gde ja ne odlučujem sve, gde se ja ne pitam za sve. Ali to mora da se desi da bi ta firma mogla da živi svoj život. A ja se pitam za neke ključne stvari. I to je to. To bi bila neka poruka koju bih ja dala sebi nekada davno. Čisto da podržim sebe u nekom pravcu koji jesam izabrala, ali možda da se poguram onako kad sam bila mlađa. Gradi menadžment, gradi jake ljude, daj im slobodu, daj im odgovornost, daj im ono što im treba, traži puno i gradi ih pre nego što ti trebaju. Na kraju krajeva, u dobrim sistemima, u dugotrajnim sistemima, ne govorimo o 20 godina, ne govorimo o firmu od 50 godina, govorimo o firmu koje stvarno dugo traju, koje proživljavaju promene generacija. U takvim firmama svako je zamenljiv. Iako neke zamene jako bole. Ali gradi zamenu svih, pa čak i sebe, pre nego što ti treba. Jer tako nastaje sistem. I to je ono zbog čega firme traju, ako ne upadnu u onu birokratizaciju, centralizaciju, što često sistemi znaju da upadnu i onda gubimo tu agilnost i celu tu priču koja je svima potrebna. I to bi bila to neka moja glavna poruka, kako od malog doći do velikog, ostati tu gde jesi, da ne dođeš u onaj drugi deo, one Adižesove krive kada krene padanje. Ako imate neka pitanja, ja sam tu. Ok, onda kako u Suboticu kažu, ćao ste.